Da li ima kritike kad ne pobedite? Da li više ih ima što se tiče muškog tima, naravno, jer i više navijača. A ima kritika i kod nas. Mi smo baš do nedavno imali jednu seriju poraza i nije bilo sjajno, nismo ni igrali sjajno i onda su bile prisutne i kritike, ali to sve na kraju krajeva da neku draž tome što radimo. Na razne načine kritike dođu do nas, da li verbalno na ulici ili na samoj utakmici sa tribina ili preko socijalnih medija. Čak smo posle tog jednog poraza protiv Rome, čini mi se, dobili smo i otvoreno pismo klubu od strane jednog kluba navijača. U kojem su rekli nismo zadovoljni, morate da poštujete ovu majicu, ovaj dres, morate budete ponosni, odgovorni s obzirom na to koliko klub ulaže, morate budete odgovorni prema nama, ali mi smo uvek uz vas.